Filmskom festivalu u Nišu, Slobodi Mićalović i Ivanu Bosičiću uručena je nagrada za glumački par godine. Pobedničkom paru ovo je druga zajednička titula, a osmeh na njihovim licima pokazao je koliko im ova nagrada znači. Sloboda priznaje da osjeća koliko ih publika voli. Apsolutno, kako da ne. Pa, mislim, suludo bi bilo govoriti da mi to ne vidimo. Naravno da vidimo i po reakcijama i po tome kako nas traže da budemo zajedno i ono što je meni kao glumici najvažnije da imam dobrog partnera i da mu verujem i da mogu da se opustim, a to što mi nekako i funkcionišemo zajedno, to je najveća i najlepša stvar. Glumica je otkrila da sa Zdravkom Šotrom imaju planove za dalju saradnju. Priprema nešto novo Šotra, ali nisam sigurna za kombinaciju. Baš sam sad to pričala, to je velika s jedne strane sreća da igramo zajedno, a onda s druge strane prođe neko određeno vreme pa nećemo igrati zajedno, da se ne, kako kažem, nekako bi da promene par. Tako ja, na primjer, sa Andrijom Miloševićem igrala sam pre 7 godina i do dana današnjeg još ne. Na kratko se prisetila i svog detinjstva u Nišu, na koje su je podsjetile brojne obožavateljke. Najviše zbog njih ovde. Pritom, ja ovaj festival, već sam dosadna, više puta sam to rekla, ja sam ovde svoje detinjstvo provela i moji su ovde iz Niša, tata. Tako da sam ja isto tako stajala, isto tako gledala glumce, kako primaju nagrade, kako se klanjaju. I evo sad stojim s ove druge strane. Tako da sam jako uzbuđena i užasno ih poštujem. I užasno su mi dragi kad god mogu, zaista otvojim vremena slika mi jeste da ih je puno, ali eto, koliko mogu ja to činim. Neizbežna tema bile su i bliznakinje Vera i Mila. Pošto one su uvek male, ja sam ta koja je preuzela veći deo posla. Naravno, imam i mamu i ženu koja mi pomažu. Žena svakog dana, mama kad je to potrebno. A Vojin, kao svaki muškarac, mora malo više sad da radi, pa uskače. Ivan je na dodelu došao zajedno sa svojom suprugom, pevačicom Jelenom Tomašević, a otkrio nam je kako se provode. Ovde je uvek vreme. Ćerku Ninu zajedno čuvaju uz malu pomoć najbližih. Moramo baš dobro da se organizujemo. Bogu hvala za baki i deke i za teta Mimu, našu prijateljicu koja nas vremena vreme pomaže. Za sad je dobro. Znate, ali ne mogu ni previše da galam, ipak je to dete od 7 meseci. Kako kažu, malo dete, mala briga, 3. Pohvalio se da obavlja sve roditeljske poslove, ali i da ga naslednica sluša. Već sam autoritet. Kad ja menjam pelene, beba ćuti. Inače guče, smeje se, gura nogama. Toniju Cetinskom Novi Pazar posebno je drag. Pevač je pre 30.000 ljudi nastupio i priznao da publiku ne deli po gradovima i da mu je najbitnija emocija koju donese. Pored koncerta, vreme je iskoristio za posetu fudbalskom terenu i za druženje sa dobrim prijateljem Dragoljubom Bekvalcem. Otac poznate pevačice Nataše Bekvalac posetio je koncert i pevušio uz Tonija. Je, došao je, naravno. Pa rekao odmah da će doći. Ja nisam ja došao njega tjera da dođe na moj koncert, ali lijepo mi je bilo ga vidjeti jer je divan čovjek, veliki profesionalac. Hrvatski pevač otkrio je i da uskoro izdaje novi album. U septembru izlazi cijeli album i baš se veselim da mogu podijeliti sve te nove pjesme, nove momente sa svojom publikom. Frontman grupe Električni orgazam već godinama letuje na Adi Bojani. Dolazim na Adu već, ovo je jubilarna 20. godine. Ipak, iako na Adu neki odlaze da se odmore, muzičar prizne da i nije baš tako mirno. Ada je uvek bekstvo od ludila i dan danas je, mislim, samo što se menjaju vrste ludila. Tad je bilo ratno ludilo, a sad je neko drugo ludilo, ali u velikim gradovima je non stop ludilo. Naravno, neizbežno je bilo i pitanje da li se sunčao kupaćem ili bez njega. Ja sam od uvek bio nudista. Odmor je dobro došao i za nove pesme.